Među školama sa specijalizovanim odeljenjima u Srbiji je i Pirotska gimnazija. U klupama ove obrazovne ustanove od septembra će biti i nove generacije đaka sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, scenske i audiovizualne umetnosti, ali i još jedno odeljenje učenika koji će nastavu na prirodno-matematičkom smeru pohađati na srpskom i francuskom jeziku. Prijavljivanje za polaganje prijemnog ispita za upis u ova odeljenja je u toku. Prijave su od 18. do 24. aprila na portalu Moja srednja škola. Tu se vrlo lako učenici i njihovi roditelji loguju preko naloga za S-dnevnik. A u petak 21. i u ponedeljak 24. aprila učenici 8. razreda moći će da se prijave i direktno i lično da donesu prijavu ili u svoju osnovnu školu ili u našu gimnaziju i da se tu prijave. U školi se poslednjih nedelja realizuje i pripremna nastava za zainteresovane osmake. Prijemni ispit biće u maju, 20. za IT odeljenje gde đaci polažu test iz matematike, 20. i 21. maja za bilingvalno polaganjem testa iz francuskog jezika i razgovorom na francuskom sa komisijom, a prvi će prijemni ispit polagati budući učenici odeljenja za scenske i audiovizualne umetnosti 13. maja. Test od 20 pitanja, ali su tu zastupljene 4 oblasti: srpski jezik i književnost, istorija, muzička kultura i likovna kultura. Nije to ništa teško i nešto što deca već ne znaju, oni su to učili već u osnovnoj školi. Ima jedno pitanje koje je slobodnog tipa, zapravo tako se i zove, slobodno pitanje, gde oni mogu da iskažu svoju kreativnost. To je u smislu da je započet tekst, odnosno priča, jedna rečenica je data i sada je na učeniku da on sam sastavi priču na osnovu te rečenice i da da naslov tom tekstu kada ga bude napisao. U ovom IT odeljenju je po 20 mesta, u bilingvalnom 30. To je neko, rekla bih, blaže usmerenje ka onome čime će se baviti, šta će studirati i čime će se baviti u životu možda. Mi uvek imamo ta odeljenja skoro puna ili puna. Interesovanje đaka je, dodaje, iz godine u godinu sve veće. Veliko interesovanje i u celoj Srbiji za specijalizovana odeljenja, navode iz ministarstva. Ukupno imamo tačno 4605 mesta za učenike. Obično imamo oko 8000 učenika koji su zainteresovani za upis u ova odeljenja i svakako najveće interesovanje jeste za upis u IT odeljenja u pojedinim mestima. Različita su specijalizovana odeljenja u školama u Srbiji, od jezičkih do odeljenja usmerenih na istoriju, geografiju i druge predmete. Pirotska gimnazija je, navodi direktorka, spremna i za otvaranje drugih specijalizovanih odeljenja u budućnosti. Pri planu upisa prati se interesovanje đaka i kroz promotivne aktivnosti koje se realizuju u osnovnim školama.